Ćao. Otkud ti? Kako otkud? Pa si me zvao juče da mi vratiš lovu. Baš sam hteo. Frka mi je bila. Opet si se uradio. A da mi to rešimo. Ti voliš da karaš. Ajde uđi na jedno piće. Neko ti zvoni. Ovo je moja devojka. Pa ti si je stvarno zvao. You are on the run, sir. Maybe you should cash it. Let's call it a day. On the 10. Oh. Ne, Burazinu, ne treba mi novac. Kupio sam kartu. Sutra dolazim. Čekaj me. Da. Hello, brother. Posljednji poziv ja objavljujem polazak aviona na liniji 240 za Pariz, izlaz A1. Nadam se da ovoga puta ostaješ malo duže. Rekao sam ti zauvijek. Mislim, jedva sam otkazao stan podstanarima. Stavo si očev stan. A odakle bi ti inače slao novac za kockarske dugove, a? Nadam se da nisu oštetili ikon. Očevu sobu nisam izdavao, bila je sve vreme zaključana. I dobro, u koji kazino idemo večeras? Imam blagi utisak da mi ne veruješ. Stvarno, ne znam otkud ti to, pa 100 puta do sada sam ti verovao. Pa? Šta pa? Sam ja to na nekom ispitu propao? Baš bi mi bilo zanimljivo da čujem šta si sada smislio kao razlog da opet menja život. Bato, ja sam u tvojim godinama bio, ti u mojim nisi.
Ovo je sve što je ostalo od moje kocke. Taj špil mi je jednom spasio život. Čuvam ga za sreću. Hello, lucky boy. Ja se mislio si ti prekinuo s tim sranjem. Jesam davno i u kafanu retko izlazim. Jedino ponekad malo dunem kad sam raspoložen. Hvala će mi Bog oprostiti. Ako ste se tako dogovorili... Nema s njim dogovora. A jesi ti malo napio? Može biti. Jebote. Još uvijek ne mogu da verujem da si se stvarno vratio, batica. Laki druže stari. Za njenu dušu. Imao si dobru i lepu ženu. Jebo dan kad sam je upoznao. Šta kenjaš, bre, šta kenjaš? A to je kad pod stare dane praviš decu. Sanjica mi je od nje nasledila leukemiju. Sve bi dao kad bi mogao sa nje da prenesem bolest na mene. Šta je, bro, ne mogu verovati. Ima nešto novije, bro? Mora da ima leka, pope. Šta bi? Mora. Šta će mu? Evo ga. Samo pustala. Šta će reći? Šta će ovi, bre? Ma pusti današnji klinci. Kad bi znali šta smo sve mi u životu prošli. I dokle smo došli? Dokle je moje, Laki? Šta smo mi tu u životu radili? Sprcao sam pola veka u bulju, nema ni kučeta ni mačeta. A zato si se ti zaposlio od 7 do 15 Bog da te vidi. A ovo tvoje sa... Horoskopne, honorarne. Pa to mi je dodatni biznis, znaš. Šišam ovce. Mislim, i tako to. To ti je dobra fora tu. Ljudi se pale. Jebi ga. Plaćaju za malo utehe nade. Samo za neke od nas. Od početka se znalo da nema nade. Da ne preteruješ malo. Ti sećaš Zorana Radosavljevića? I ti on pada na pamet. Da sam pokušao da mu pomognem, još uvijek bi bio živ. Moram sutra da mu upalim sveću na grobu. Moram. Njemu niko nije mogao da pomogne. Ma idem ja da pustim onu našu. Šta je, bro, ne mogu verovati. Alo! Aj nešto je. Ovo je večer veterana, momci. Maturik puši kurac. Dečko, reč. Šta je bilo, bre, a? Jeli? Ja kažem da ova vaša muzika ima svojih draži. Kud ti kurac? Raspizdi ga, popne! Sad ga ti puši. Hej, šta ti to? Ko je? A, ovo.
Ma ništa, u ovom gradu definitivno nemaju poštovanja prema starijima, ali ni starci nisu baš za bacanje. Je to ovdje negdje. Bilo bi bolje da smo oce sahranili u selu pored crkve. Svi bi znali gde je i seljaci bi svaki dan dolazili da se mole na protivnom grobu. A možda bi tako i bilo da sam ti znao adresu kad je otac umro. Gleda me i ne veruje da se vrati. Otac je više verovao u tebe nego što ti misliš. Ma daj. Uvijek sam bio crno ovac u familiji. A on je želeo da postanem sveštenik, da ga naslijedim. Nisi zbog toga morao da pobegneš u inostranstvo. Oui. C'est pour Monsieur Aksentijević. Jugoslavie. Znaš i sam da me je terao da učim napamet crkvene knjige dok su se druga deca igrala. Da bi spoznao spasitelja, moraš upoznati sebe i onda ga nećeš tražiti u poretku vasione, nego ćeš u sebi, kao u nekom malom svetu, ugledati veliku premudrost njega. Tvoja posprdnost ga je najviše nervirala, kao što i danas nervira mene. Htio sam samo da živim, čoveče, ništa drugo. A što, jer ja ne živim? Ja sam se zapopio, mi nešto fali. Verujem, poštujem, idem nedeljom u crkvu, postim. I ja postim. Znam da postiš i to redovno kad god izgubiš na kartama. Prvi put sam ovdje na grobu. Izgleda da ti nije bilo suđeno ranije. Da vidiš, isti si kao otac. Sve je to van mene, ja samo pratim misao njegovu. Bato, ništa nije izvan tebe, sve u tebi. Ali moraš da imaš neki princip pomoću koga se orijentišeš u životu. Naročito ko je dovoljno veliki da iza njega možeš da se sakriješ. Dobro, zapalite sveće pa da krene. Za koga pališ treću? Za Zorana Radosavljevića. Znaš onog mog prijatelja što se utopio? Pa što ne odeš na njegov grob? Ne znam ni gde je sahranjen. Reći ti nešto što nisam nikome do sada. Već godinama me muči savest zbog njega. Sanjam ga, budim se sa oznom. Zašto? Pa nisi ti kriv što se on ubio. C'est pour Monsieur Aksentijević. De Jugoslavie. Da sam odgovorio na jedan njegov poziv, možda bi još bio živ. Ako nije nužno, ja se tamo ne bi zadržao. Nije tamo tako dosadno. Svašta možeš da čuješ. Ti znaš da sam ja svešteničko dete. To je za mene jeres. Da, pričaj mi o tome. Ti stvarno pališ na to? Ja znam da u tome ima nešto. A ne zajeba. Dobro, ćeš ti da podignemo tu tvoju lovu ili nećeš? U redu, bacam se u špil. Evo ni reči više. Milutine. Zoric, ti si? Ja sam. Zasadio sam ruže na terasi onako kako si ti htjela. 48 u jednom redu. A deca? Gligor je položio onaj ispit. Jelica je bila na zvuku. Biće devojčica. Obećaj, doći će. Volao bih da joj dam tvoje ime. A sestra ti je poručila da se ne brineš.
Kako se drži moja Milena? Dobro. Bila je 2 nedelje u banji, pa mesto da se izleči, ona navukla neki grip. 500. Sad je opet sa svim dobro. Pa se vraćam sad. A sestra ti je poručila da je dobro i da ne treba da brineš. Ni zbog nas nemoj mnogo da se sekiraš. Uostalom, čućemo se mi uskoro opet. Pope. Pope, ja sam. Zoran Radosavljević. Znaš li s kim razgovaraš? Palio si mi sveće na grobu. Hoćeš nešto da me pitaš? Hteo si nešto da me pitaš? Zašto si se ubio? Nisam se ubio. Ubili su me. Ko te je ubio? Suzana Lojtes, Smiljanićeva 24. Smiljanić. 24. Nisam se ubio. Ubili su me. Što me nisi sačekao sinoć? Ma da ideš ti malo u pizdu materinu, znaš. Što? Šta je bilo? Šta je bilo? Ostavio si me s onim budalama. Čekao sam dok nisam izgubio strpljenja, onda sam otišao. Evo 5 glavica. Hvala, Bato. Hvala lepo. Izvini, malo da te pitam, kad misliš da mi vratiš? Pa mislim, mogu odmah, ako hoćeš. Zijebi, batica, pitam zbog čoveka. Brzo. Dobio sam prekjuče pismo od suda, vraćaju mi neke jackpot aparate, pa sam dao nalog advokatu da to tamo sve rasprodaje, još neke stvari. Kad mi pošalje pare, krenut ću u neki biznis. Mislio sam od brata da pozajmim, ali nema. Jebi ga, znam. Dobro, hvala još jednom. Aj, čao, žurim. Vidimo se večeras. Ćao. Izvinite, da nemate možda kartu više? Da znate da imam. A da li bih mogla da vas revanširam jednim pićem? Ja inače ne pijem, ali ako insistirate... Šta da vam donesem? Nešto kratko, po vašem izboru.
Izvolite. Kad sam posljednji put bio ovde, sve je bilo drugačije. Vi dugo niste bili ovde. Pozorište je renovirano pre 10 godina. A ja već 20 živim u inostranstvu. Došli ste na odmor. Došao sam da ostanem. Nije tajna. Šta vas je navelo da se vratite? Tražim bolji posao. Konačno neko duhovito. Ardite, crudele, seguire lo sposo, le forza ci grano. ma del luminoso in corte calastro al sole brillare, per voi qui ciascuno dovrà Hvala vam za ulaznicu. Jako mi je prijatno. Hvala vama na piću. A sad ja imam jedan veliki problem. Kažete. Da li znate neko pristojno mesto u gradu gde bih mogao da vam se revanširam? Ja, nažalost, moram kući. Čerka mi se vraća iz grada, nema ključa s nama. Onda ništa, imao sam dobru volju. Možda neki drugi put. Ali ako vam nije neprijatno, možemo kod mene da popijemo. Samo ako mi obećate da ćete biti dobri. Da, mi se nismo formalno upoznali. Moje ime je Suzana. Suzana Lojtes. Petar Aksentijević. Opustite se. Obećala sam da vam neću ništa. Da li se mi od neku znamo? Dok smislite neko originalnije pitanje, šta biste popili? Kafu. Kafu i? I keep walking. Da li ste smislili neko originalno pitanje? Šta je s ocem ove devojke? On se u mom životu vodi kao nestao. Kako nestao? Tako lepo. Otišao čovek u beli svet. Važno je da vam je ostavio ovako lepu kćer. A prezime Lojtes vam je ostalo od njega. Prezime Lojtes mi je ostalo od mog oca. A kad se on doselio u Beograd? On je rođen u Beogradu. Ali prezime Lojtes je... Nemačko prezime. Da pogađam. Vaš deda je bio neki SS oficir? Da, koji je 1718. godine došao u Beograd. Kada? Dobro ste čuli. 1718. godine. A izvinite, gde su se to vaši doselili, na novi ili stari Beograd? Moji su došli kada su Austrijanci oslobodili Beograd od Turaka. Znači,
Vaši su bili krvoločni husarski vojnici. Vidim da sam ostavila dobar utisak na vas. Da li ličim na genetski predisponiranog ubicu? Samo sledim logiku priče. Moji su bili graditelji. Oni su došli godinu dana kasnije sa baronom de Moresom, koji je rekonstruisao Kalemegdansku tvrđavu. Dobar alibi. A koji je vaš alibi? A zašto bi to meni trebao alibi? Pa zbog nečeg ste morali da odete iz Beograda. Mislim da voda za kafu vri. Dobro večer. Dobro večer. Ja sam Tamara Lojzic. Aksentijević. A vi ste novi mamin prijatelj. Pa, ne bi se baš moglo. Nemojte da se osjećate neprijatno. I onako mi se više dopadate od Tomasa. Od Tomasa? Pa naravno. A ko je Tomas? Tamara! Izvinite. Nadam se da ćemo se sresti pod nekim mirnijim okolnostima. Gde si ti do sad? Zašto mi se nisi javila? Ti vrlo dobro znaš kakav je naš dogovor. A što ćutiš? Ista si kao tvoj otac. Kasnije ćemo da razgovaramo o ovome. Izvinite, molim vas. Ona je nesnosna. U tim je godinama. Pa pustite vi to. Da ona tako razgovara sa vama. Bili smo i mi u tim godinama. A drugo je to vreme bilo. Kakvo drugo vreme? Izvini, da li si se ti udvarao prijateljicama svoje majke u tim godinama? Nećemo sada preterujemo. Ja malo bolje poznajem. Izvini. Prvi put si u kući, a moraš sve ovo da gledaš. Nema veze. Nego, idem ja. Kasno je. A kafa? Bolje ne. Neću moći da zaspim. Vidim, divno sam ti veče priredila. Ne, sve u redu. Sve. Daj mi neki broj, javit ću se. Javi se. Dobar dan. Dobar dan. Tražim profesora Aksentijevića. A jel imate zakazano? Ne. U stvari, možda. Ja sam njegov brat. A, znači, vi ste taj avanturista. Izvinite. Ja sam malo suviše neposredna. Nema problema, niste ništa pogrešili. Izvolite u kabinet. Sačekajte ga. Hvala. Nego da vas pitam, jel možete da mi pomognete? Izvolite. Ja sam čula da ste vi verzirani u to. Da mi date neku zgodnu kombinaciju za loto, ako nije problem. A šta jednoj tako lepoj ženi može da nedostaje? A, pa mnogo toga. Naprimjer... Računajte da smo to završili. 3, 2, 4, 6, 1, 5, 7. Znači, to je vaša dobitna kombinacija. To je moj broj telefona. Ostavi to, tu nema slika. Izvini, bato, što kasnim. Pomažem jednom prijatelju oko nekih istraživanja na Kalemegdanu. I viš kako mi žive.
Ja sam planirao da te odvedem negdje na ručak, a sad moram natrag. Izvini. Da? Evo dolazim. Evo sad ću. Interesuje me, jesi razmislio šta bi mogao da radiš? Ti treba para. Ma kako? Slušaj, volio bi da ti pomognem. A prvo ti meni moraš da pomogneš. Ja ne znam šta ti želiš. Pa za sad samo znam šta ne želim. Kad budem znao ovo drugo, ja ću ti javiti. Kako ćeš mi javiti, Bato? Opet telefonom iz inostranstva, jer za nekih otprilike 20 godina. Pusti me, bre, Milanče, da se saberem. Sve će doći na svoje mjesto. Dobro, ja sam malo napet, znaš. Bato, ne brini ništa, sa mnom će biti sve u redu. Tebe ili kod mene? Ćao. Ćao, vi. Čujemo. O, gdje si, Bucko? Vidim, neke stvari se godinama ne menjaju. Pa nije to što misliš. Popunjavali smo tiket. Ja mislio si je jeboje. Ajde, bre, kakvi su to izrazi? Pa znaš koliko imamo godina? Pope, daj mi pozajmi neki zgodan kofer. Šta će ti kofer? Nećemo se viđati neko vreme. Obećao sam Sanjici, vodim je na odmor. Da idete? Gde bi, kod babe na selu. A, ni do sad mi nisi bio neko pouzdano društvo. Jer ti barabo? Pa gde si u pozorištu preksinoć? Nećeš mi verovati koga sam sreo. Jel se sjećaš Nataša? Nataša? A, Nataša. Vidi, zaboravio sa šifrom, majke. I? Zato si zakasnio. Ma ni 5 minuta ti si bio otišao. Kad već prelistavamo uspomene, šta ti znači ime Suzane Lojtes? Šta te žene nalaze na tebi da mi je znati? Poznaješ? Niko čuo. Neka tvoja platonska veza s kojom ugadaš tikete, a? Ma daj, ozbiljno te pitam. Da nije možda bila devojka Zorana Radosavljevića? Zorana je zanimao samo dop, zato si i ubio. I šta ti znači ta Suzana? Ništa, zaboravi. Majke. Vidi ga. Šifra šljaga. Profesore, evo donosam ti knjige iz stana. Bravo. Šta ovo kopate? Čuće se. Istražujemo lagume barona de Morese. De Morese? Pa to onaj što je rekonstruisao tvrđavu? Otko ti to znaš? Upoznao sam jednu njegovu rođaku. Kada? Pre 200 godina. Mora da je dobro držeća. A? Pa mogu ti reći da si u pravu. Kome mašeš? Ništa, učinilo mi se nešto. Izvini, molim te zbog ovog smaranja. Ako možemo prvo Tamaru da odbacimo na tu njenu narkomansku žurku, pa onda ti i ja da idemo na piće. Nema problema, i onako nam je usput. Suzana, baš je lik ovaj tvoj frajer. Hvala. Mogu ja s vama na piće? A mi s tobom da idemo na žur? Ovu muziku moja ćerka najviše voli. Pusti ovo, molim te. Zaboravila je kasetu. Tamara?
Od uvijek sam maštao o tome da me neka zrela žena poput tebe uvede u svet odraslih muškaraca. Ko bi to mogao očekivati od sina jednog sveštenika? A šta se to očekuje od sina jednog sveštenika? Pa da bude pobožan, skrušen. Pa zar nisam? Možda se varam. Možda samo sudim na prvi pogled. Teško vama licemeri, vi koji se s polja prikazujete pravednim, a iznutra ste puni licemerija i bezakonja. Teško vama, književnici i fariseji. Licemeri što zidate grobove prorocima i krasite rake pravednicima. Malo sam čitala Bibliju. Zanimljiv medaljon. Grad Jeriho. Ovo s koje god strane okreneš ništa ne razumeš. F-A-S. Fas. Božje pravo. Demores. A to je onaj sa Kalemegdana što si mi pričala. Da li sam ti pričala o svom vereniku? Vereniku? Je li to ono što se vere po drveću? Ozbiljno. Voljela bi da vas upoznam. Ima vremena za to. Nije sad trenutak. Meni se čini da je upravo sad trenutak. Ja sam Tomas, drago mi. Brzo si stigao. Znaš kako ti je sa verenicima s drveta na drvo, hop, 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 već smo tu. A da uhvatim ja jedan krug oko kafane i da viknem i a... Iskreno ne vidim šta nam drugo preostaje. Gde ćeš? Ne moraš da ideš. Sjetio sam se da imam jedan vrlo važan posao da obavim. Konobar! Molim vas, u redu je to. Otkud ti ovdje? A ti kao ne znaš? Znam. Došla si zbog mene. Šta je, zajebala te Suzana, a? Vidiš ti s kim ja živim. Sad su nam se izmešale pljuvačke. Hoćemo ovdje? Može. Da te pitam nešto. Ti stvarno muvaš sve Suzanine frajere? Pa ti si Suzanin frajer. A prvi sam pitao, stvarno. Bez izuzetka. A šta je bilo s ovim... Tomasom? A? On mi se nikad nije dopadao. Tebi? O tome bismo mogli popričati. Sad nešto da ti kažem. To što Suzana tripuje, to je njen problem. Nikad mi se niko nije dopadao od njenih frajera. Sad mi je lakše. Ako smo to raspravili, ajmo nazad u rupu. A nije to za moj uzrast. Sviđa mi se što znaš svoje limite. Ali, ako ti je samo do priče, ni do čeg više, dođi sutra uveče kod mene. Kako je Suzana? Suzana, od kako ja znam za sebe, izlazi svakog drugog petka u 8 uveče i vraća se u 3 ujutru. Alo? Laki, jesi ti, jel me ti zajebavaš? Stvarno ti nije neka fora? Ma jedi govna!
Da? Ej, ćao, Suzana. Ćao, jel dolaziš večeras? Gdje? Pa smo se dogovorili da dođeš kod mene da pričamo. Pa kako kad Suzana ima goste? Pa rekla sam ti da svakog drugog petka uveče izlazi. Jutro smo se čuli i kaže ima goste. Joj, sam ti 1000 puta rekla nikad ne veruj ženi koja laže. Jel dolaziš? Dolazim. A otkud tebi to? Našao sam u sandučitu. Šta je opet neke sekte, jeli? Šta znači to? Ako ti kažem, Boga mi morat ću da te ubijem. Ajde, molim te u par. Ma daj ozbiljno ti pitam. Šta ti znači ovi crkve? Evo vidiš. Nema ništa dok sam ne uradiš. Izvini, molim te, šta si mi pitao? Jel ti ovi crteži nešto govore? Stari majstor, arhitekta Baron de Moresa, pre 300 godina rekonstruisao je Kalemegdansku tvrđavu. Ovih dana upravo istražujemo lagume koje on izgradio. Onda je ovo možda neka mapa? A da se to neka moja studentkinja ne zavitlava s tobom, a? Ne. Ovo je Jeriho. Sjećaš se iz Biblije, iz Evanđelja po Luki, one priče o cariniku Zakheju i Hristovom prolasku kroz grad Jerihon? Pa nešto ne mogu se sjetiti. A možda se sjetiš uopšte šta to beše Biblija? Kakav je kontekst svega toga? Jerihon, lavirint. Kakve ja veze imam s tim? Bilo bi dobro da to znaš. Jerihon je simbol grešnog sveta, kao i lavirint u kome se on nalazi. Postoji samo jedan put kojim se iz njega može izaći. Hristov dolazak u Jerihon označava njegov silazak među grešnike. Ali
i mogućnost grešnika za iskupljenje. Kao što je svoju dušu iskupio Zakhej. A ko je ovaj Arije? Arije, aleksandrijski jeretik s početka 4. veka. Da bi se crkva zaštitila od njegovog učenja, ustanovljen je prvi simbol vere na Vaseljenskom saboru u Nikeji. A kakve one ima veze s nama? U sadašnjoj Sremskoj Mitrovici bila je arijanska biskupija. Ja mislim da je 1 ili 2 arijanska biskupa, da su oni bili rodom iz ovih naših krajeva. Tako da je ovdje bilo jako sedište arijanizma. I šta je bilo s njim? Pa, Arije je prognan iz crkve na prvom Vaseljenskom saboru. Nije bio prvi jeretik. Ali je bio prvi koji je naterao crkvu na okupljanje kako bi mu se oduprla. Sve te podele, šizma koja je posle nastala i mržnja koja se vremenom taložila, sve to na neki način nastalo tu, tim učenjem. Odluke koje su na Vaseljenskom saboru donešene samo su produbile podele. Jedan kamen je bio dovoljan da izazove lavinu. Crv arijanizma opstaje do dana današnjeg. Moraš da razumeš, Tomas. Se ponekad ponaša kao dete. Video me sa zgodnim muškarcem. To je bilo sasvim dovoljno da bude neprijatan. Odakle ti ovaj medaljon? Uspomena iz mladosti. Od koga, ako smijem da pitam? Totalno nebitno. Bilo je toliko davno da se i ja ne sjećam. A da li znaš šta znači ovaj crtež? Ne. A znaš li ti? Ne. Ali je zanimljiv, kao da nosi neku tajnu. Možda sam ja žena sa tajnom. A kako ću ja dokučiti tu tajnu? A da li bi pokušao da je dokučiš? Možda i bih. Kad bih znao kako da pronađem put. 100 puteva u lavirintu, samo je jedan pravi. Bolje biti uporan. Halo? Ćao, duš. Naravno da nisam zaboravila. Doći ću da te lečim. Da, kod mene su lekovi. Pa 15 minuta. Ćao. Izvini, potpuno sam zaboravila da odnesem Tomasu neke lekove. Dobro, idem ja onda. Ne, nikako. Ja se vraćam za pola sata. Sačekaj me, molim te. Evo ovdje imaš piće, novine, televizor, video. Zabavi se. Molim te. Možda sam ja žena sa tajnom. Pederu, ko ti je dozvolio da diraš moje stvari? Nisam znao da ne smem. Lepo igraš. Ma jebi se. Izvini. Šta ti misliš, da si ti neki frajer, a? Celo veče sam te sinoć čekala. Tamara, dozvoli ja ti objasnim. Objasni Suzani. Znaš li ti koliko takvih kao što si ti ima u ovom gradu? Ej bre, muka mi od vas. Izvini, molim te, ja sam se malo duže zadržala. Tomas je toliko sladak kad je bolestan kao neko dete. Nadam se da ti nije bilo dosadno. Ludo sam se zabavljao. Gledao ruske filmove.
Ja ne znam šta ću da radim s njim. Izvini, jel se ona ovako švrćkala i dok si ti mene čekao? Nije, ne brini. Mislim, njeme ništa ne bi iznenadilo. Tamara, kako se to ponašaš? Zar ne vidiš da nismo same? Ne vidim. Zar imamo nekog gosta? Tamara, marš u sobu! Obuci se! Da li si razumela šta sam ti rekla? Samo da vidiš šta si propustio. Pratiš, progoniš. O čemu se ovdje radi? O čokoladi. Zašto si tako? Znaš šta, zajebavaj ti nekog drugog. Molim te da mi oprostiš. Desilo se nešto krajnje nepredvidljivo, nisam nikako mogao da dođem. Molim te, evo ovako te molim, please, help me, excuse me, aie pitié de moi, pardonnez-moi, ja sam magarac, ja sam magarčina, Tamara, je sve u redu? Nažalost, jeste. Laki! Laki! Otkud ti znaš Lakija? A otkud ga ti znaš? Radio je Suzani horoskop. On mi je rekao da je ne poznaje. Čudno, takva kučka se ne zaboravlja. Bilo kako bilo, više mi se sviđa nežna balerina nego tinejdžerka s pivom iz undergrounda. Zid se obrušava, vrlo brzo će provaliti. Nema više vremena za čekanje. Ne želim da zbog brzine pogrešim. Punih 10 godina si čekala da mene upoznaš. Da shvatiš da se Zoranom Radosadevićem nije otišao sav tvoj greh. Sljedećih 10 godina si čekala ovu priliku. Koliko ti još treba vremena? Možda još 10 godina. Plašim se da zbog malo nestrpljenja ne pokvarim ono na što čekam toliko dugo. Nije tvoje da se plašiš, nije tvoje da misliš, tvoje je da se povinuješ i da poslušaš. Uspeš li u tom? A uspećeš. Uskoro ćeš biti na mom mjestu. Ti jedina možeš produžiti Demoresinu lozu, jer tebi to pripada. Čim se oslobodiš greha koji ti je na duši. Gospod te vodi, sledi ga. Pružio ti je priliku koja se neće ponoviti. Mislim da je to naivna šala. Ovo, kako si rekao se zove? Laki. Lakija.
On te vodio na spiritualnu seansu, tako? Horoskopi. Sve to liči na takvog tipa. A zašto mi je rekao da je ne poznaje? Pa možda je stvarno i ne poznajem. Ko zna koliko takvih mušterija njemu dnevno dođe. Opusti se ti malo. Ajde, misli malo na sebe. Otkud ti? Kako otkud, tražim te već danima. Juče sam se vratio. Zašto me lažeš? Prekjuče sam te vidio na ulici. Jesi ti to nešto ljut na mene? Samo hoću da te pitam, zašto mi ovo šalješ? Pojma nema o čemu pričaš. Jurim, ćerka mi je u bolnici. Šta je? Pa ovdje njena stara bolest, pogoršala se. Moram da nađem taksi. Ja ću da te prevezem. Nažalost, stanje se pogoršalo. Morat ćemo da joj damo krv. To ne dolazi u obzir. Ako to ne uradimo, možemo je brzo izgubiti. Imam pravo da to ne dozvolim. Laki, šta ti je? Zašto da ne daju krv? Imam ja svoje razloge. Molim vas, ubedite ga. Ako dete ne dobije krv, brzo će umreti. Laki! Ja tebe ništa ne razumem. Život tvog deteta je u pitanju. To je greh. O čemu pričaš? Pa ti to ne možeš da razumeš, to je veliki greh. Laki, urazumi se, dete je u pitanju. Shvati, vera mi ne dopušta. Vera? A koja je to vera koja traži da žrtvuje sopstveno dete? Jao, Pope, pusti me, molim te, to je greh. To je greh. Ćao. Morao sam da te pozovem. Nema veze, da nisi zvao ti mene, zvala bih ja tebe. Kad ćemo se vidjeti? Danas ne mogu, moram sa Suzanom da radim nemački. Javit ću ti se čim bude mogla. Moramo da prekinemo, čuće nas. Danas neću moći da radim s tobom nemački. Imam neka posla, bit ćeš sama cijel dan. I sve ovo moraš da naučiš? Sve. Nisam ti nikad pitao šta je s tvojim ocem. Suzana mi o tome ništa nije pričala. Umro je, kad sam bila još mala. Jesi nekad čula za Zorana Radosavljevića? Ne. Ko je to? Moj školski drug. Ubio se kad mu je bilo 18 godina. Pa kako bih čula za njega kad ja tad nisam bila ni rođena? Mislim da je Suzana imala neke veze s njim. A otkud ti sad to? Posle tolikih godina. Slučajno. Često dolaziš ovdje. Ponekad. Kad baš poželim da se izolujem. Od čega? Od čega? Zašto si takva prema Suzani? Zato što voli više Tomasa nego mene. Dečija ljubomora. Zbog njega me je zamrzela. Nas dve se nikad nismo nešto previše volele. Ali kad sam imala 10 godina, pojavio se Tomas. Od tada je ona sve gora prema meni. Priznaj da si spavala s njim. Molim te, nemoj da počinješ ponovo. Znam da si spavala s njim. I to samo da meni ne pakastiš. 1000 puta sam ti rekla da između nas dvoje nema ništa. Pope, moraš da znaš da ona mene mrzi. Tomas, molim te. Da nisi spavala s njime između mala i njega, već bi nešto bilo. Po ceo dan se samo vodaju. Kako majka može mrzi svoje dete? Šta radiš tu? Šta ti je to? Uspomena iz detinjstva. Od majke. Znaš kad mi je to uradila? Kad? Kad je njega upoznala. Ja sam slobodna i mogu da radim šta hoću.
sam s njim i uživala. Ćuti. Ćuti. Neću. Šta si radila? Šta si radila? A? Šta si radila? A? Šta? O čemu razmišljaš? Nema veze. Ti onako to ne bi razumeo. Nešto vezano za balet. A da nije nešto vezano za Ameriku? Otkud znaš? To ti je rekla. Pusti se nju. Volio bih da ti se ta želja ispuni. Pa zašto onda ne pođeš sa mnom? Mislim da moramo da ubrzamo stvar. Otkud znaš da između njih dvoje nije ništa bilo? Tako lepo. Znam. Da se nešto dogodilo, Tamara bi došla da mi se pohvali. Da me napravi ljubomorno. Ćao. Nije ti bilo teško da me nađeš? Ne. Lepo si mi objasnio. Opet si pila ladno pivo. Da, malo me grlo boli. I šta je to tako hitno da si morala da me vidiš u ovo doba? Mislim da Suzana hoće da me ubije. Ne misliš da malo preteruješ? Čula sam je kako o tome razgovara s Tomasom. A zašto bi ona tebe htjela da ubije? Zato što misli da sam spavala s tobom. Pa ti nisi spavala sam. Noća smo se posvađale. Ej? I rekla sam joj da jesam. Pa zašto si to rekla? Zato što je mrzim. Dobro. Sutra će sve biti u redu. Neće. Samo je čekala razlog. Pope, ja se tamo više ne vraćam. Pa gdje ćeš večeras? Ne misliš valjda? Mislim. Dobro, ali samo noćas dok se ne središ. Pope, moraš da mi veruješ. Dobro. A jel mi veruješ? Verujem ti. Aj sad na spavanje. Gdje ćeš ti? Aš na spavanje. Oprosti meni, grešniku. Doktore, dajte joj krv. Kako je? Pa bolje, no. Bog sveti zna da sam je zaista pomogao. Nego, Pope, moram nešto da te zamolim. Vidi, ako se meni nešto desi, ja ti molim, brini se o Sanji dok ne dođe neko od rodbine sa sela. Šta pričaš, bre, šta može da ti se desi? Imam neki gadan predosjećaj. Mislim da je vreme da mi neke stvari objasniš. Šta ti znače oni crteži što mi šalješ? Kakvi jebeni crteži? Kakve veze imaš sa Suzanom Lojtes, sa Zoranom Radosavljevićem i s tim glupostima? Hajde se sklonimo negdje. Moram nešto da ti priznam. Ja sam ubio Zorana Radosavljevića. Zajedno sa mnom i on se navukao na dop. Ti si otišao preko grane, mi ostali bez kinte i ja ga nagovorim da opljačkamo neku bakutu koja od glave do pete bila sva u zlatu. I jebi ga, frizirali smo, provalili joj na gajbu. Da nema ničega.
Pitaj babu da drži lovu. Dok sam čekao da Zoran donese Doku, upoznao sam njegovu devojku Suzanu. Jel ti se javlja tvoj drug Pop iz Londona? Nije više u Londonu, sad je u Parizu. Pa šta radi tamo? Pa isto što i u Londonu. Bila za kockarnice. Upoznat ću te sa mojim prijateljima koji mogu mnogo da ti pomognu. Treba samo da nam veruješ. Ja više ne verujem ni samom sebi. Nama ćeš verovati više nego bilo kom drugom. A zašto ne pomogneš Zoranu? Za njega je kasno. Njemu više niko ne može da pomogne. Neposredno posle toga Zoran se ubio. Posle sahrane sreo sam na njegovu devojku Suzanu. Božja pravda se ne može izbjeći. Znaš, kad me nije prijavila, mislio sam da je dobra, hoće da mi pomogne. Ona i njeni prijatelji bili su uz mene sve vreme dok sam se skidao s Dopa. Na kraju nam je to uspelo. I ja sam mogao tog trenutka za njih sve da učinim. Naučili su me ponovo da se radujem, ponovo da verujem. Za mene je počeo novi život. Oni su za mene bili centar sveta. Mogli su da izleče svaku boljku. Bili su uz mene kad me žena napustila i odvela Sanjicu sa sobom. A zašto te žena napustila? Jebi ga, batica, nije ona to mogla da shvati. Tražila je da biram između nje i njih. Sve kad je umrla i kad mi se Sanjica vratila, onda sam shvatio koliko sam se u stvari ja žrtvovao za njih, a ne oni za mene. I stvarno ćeš i noće spavati u fotelji? Bolje ti je da dođeš kod mene. Ovdje ti je komotnije. Ali kakve ja veze imam s tim? Ja nisam bio tu. Suzana je znala da sam ja sve vreme u kontaktu s tobom. Šta ona hoće od mene? Ja sam mislio da se ti samo sviđaš, da ti se nabacuje. Do pre neki dan ti su tražili od mene da napustim grad. Onda sam shvatio da je nešto mnogo ozbiljnije. Da hoće da uklone svedoka. Svedoka zašto? To bi ti trebalo da mi kažeš. Hoćeš reći da mi ti nisi slao na pismo? Kako pismo? Kad si se ti vratio, ja sam bio jedino zadužen da spakujem onaj vaš kao slučajni susret ispred pozorišta. Znači? Obeći mi da ćeš se brinuti o Sanjici ako se meni nešto desi. Šta može ti se desi, Laki? Ništa mi nije jasno. Veruj mi, oni su užasno opasni. Koji oni? Koji oni, Laki? Već sam ti rekao više nego što sam smeo. E kad nećeš ti kod mene, ja ću kod tebe. Šta ti je? Šta sa mnom nije u redu? Nema veze s tobom. Ti stvarno misliš da bi Suzana mogla da te povredi? Mi smo se često kačile. A sad se stvarno bojim. Pa gde ćeš sad? Brzo se vraćam.
Šta je bilo? Šta je bilo? Ti znaš koliko je sati. Reci mi šta hoćeš od mene. Šta se desilo? Si ti pio nešto? Nemoj da se praviš luda, Laki mi je sve ispričao. Zašto me godinama pratiš? Šta hoćeš? Za početak da mi vratiš moje dete. Ne skreći sa teme. Lepo te pitam šta hoćeš od mene? Zašto mi šalješ ovo? Ako s mesta ne odeš, zvaću policiju. Tamara! Tamara! Njen čas je odavno završen. Tamara, vojte! Dobro, Bato, znaš li ti koliko ona ima godina? Nisam te zvao da mi držiš pridike. Ona je u opasnosti. Ja mislim da si ti u opasnosti. I to ne zbog majke, nego zbog ćerke. Daj, brate, nisam ni pomislio na to. Koliko puta nisi pomislio? Dobro, Bato, zar ti ovo ništa ne znači? Ni ova soba, ni ovaj portret, ni... Molim te, nemoj više mi pomažeš. Snaći ću se već nekako. Dobro. Sjeti se da li postoji još neko mjesto gdje bi mogla da ode. Alo? Tamara, jesi ti? Šta se dešava? Alo? Te da dođem? O, kakvo iznenađenje, otkud vi? Leseri, gde je Tamara? Mi zaista imamo problem u komunikaciji, još u restoranu mi je bilo jasno da vam nisam simpatičan. Gde je? A stvar sad postaje ozbiljna. To je vama porodično da se interesujete za Tamaru, no? Vi ste uvaženi arheolog, ako se ne varam. Čini mi se da sam vas video na nalazištu 100 metara odavde. Hoćete da vam pokažem nešto? Mislim da će ovaj obilazak Kalemegdana za vas biti posebno zanimljiv. Mi smo došli da obilazimo Kalemegdan. Gde je Tamara? Malo strpljenja, uskoro ćete biti zajedno. Otkud ovo ovde? Za ovo se ne zna. Da ste malo bolje tražili, znalo bi se. Kuda ovo vodi? Pravo u lavirint. Napravili ste lavirint ispod Kalemegdana. Dragi gospodine, napravio ga je Sveti Fotir još u vreme kad je Beograd bio arijanska biskupija. Kako je moguće da ga do sada niko nije otkrio? Da se nije odronio, zatrepao? Bog se o tome pobrinuo, Bog, a pravi vernici su mu u tome pomogli. Baron de Moresa ga je obnovio kada je rekonstruisao tvrđavu. Ali toga nigde nema u Demoresinim planovima. Naravno da nema. Kao pripadnik arijanske crkve, de Moresa je to radio tajno, dok je gradio lagume. Arijanske crkve? Tamara vas čeka, sledite. Samo napred, samo napred.
Šta je ovo? O čemu se ovdje radi? Samo nastavite, ubrzo će vam sve biti jasno. Stani, gdje ćeš? Bato, ne vredi. Ajmo da vidimo o čemu se radi. Lepo te pitam šta hoćeš od mene? Zašto mi šalješ ovo? Mislio si da će brat da te izvuče kao i uvek do sada. Gde je Tamara? Na sigurno. Uostalom, ja sam joj majka. Jebi se, govori gde je. Ja te molim da ne psuješ u crkvi. U crkvi? Kakvoj crkvi? O čemu vi govorite? Nalazite se na samom ulazu u Arijansku crkvu. Arijanska crkva? Pa Arijanci su nestali pre 1600 godina. Se vi to šalite, a? Samo smo se povukli daleko od vaših laži i mržnje da sačekamo drugi dolazak gospodnji. Pre nego što započnemo veliku teološku raspravu, ja bih vas ljubazno zamolio da nam odgovorite gde je Tamara. Šta je s ocem ove devojke? On se u mom životu vodi kao nestao. Ako izvedete brata na pravi put, naći ćete i nju. Da je Zoran Radosavljević imao takvog brata. Znači, ipak si ga ti ubila. Ti nisi normalan. Vi ste svi ludi, pa šta sam ti ja kriv? Ti si kriv što sam ostala trudna. Put izlaska iz lavirinta je put pročišćenja. Ako ga pronađeš, ponovo ćeš se roditi i pružit ćemo ti novu šansu. Tvoj greh je veliki, ali prvi korak ka iskupljenju si napravila. Put tvog pročišćenja tek ti predstoji. Naoružaj se verom i strpljenjem. Nemoj misliti da je bilo lako odoleti iskušenjima za sve ove godine dok sam čekala na ovaj trenutak. Vama će biti mnogo lakše. Vi nemate toliko vremena. Vaš jedini spas je da nađete izlaz iz lavirinta. Ako ga ne pronađete, put vašeg iskupljenja bit će put uništenja. Buraziru, izgleda smo najbolji. Ne gubimo vreme. Odavde smo došli, idemo tamo. Gde sad? Ti razumeš ovaj natpis? Foedere et religione tenemur. Sjedinjeni smo religijom i savezom. Abyssus abyssum invocat.
Greh za grehom se valja. Sacrificum intellectus. Žrtve razuma. Jer to ima neko drugo značenje? Znam koliko i ti. Šta radiš tu? Da krenemo u Budu. A otko znaš da je to pravi put? Kockarski instinkt. Kockarski instinkt. Šta piše ovdje? Usque ad conspectum Dei. Uvek gledam u Boga ili do Božjeg pogleda. Pa znači dobar sam odobro. 5, 7, ovdje ima 7 polja. 7 prostorija kroz koje treba prođem. Tamo su bila, ovako je bilo prima porta, to znači mi smo došli odavde, ali ovdje nema ovog desnog hodnika. Što može da bude da su ovdje uklesana samo pravilna skretanja. Znači, levo. Idemo levo. Mi smo ovdje. Znači da bi trebalo da idemo tamo. Šta piše ovo? Cupiditas. Požuda. Tvoja požuda koštaće te života. Nisam Tamaru ni pogledao na takav način. Lažeš. Znam šta si meni uradio pre 20 godina. Šta pričaš ti? Upoznao sam te tek pre neki dan. To ti misliš. Suzan. Pop. Nemoj. Nisam te silovao, to je nemoguće. Jesi. Zato si pobegao u inostranstvo mjesec dana kasnije. Zašto bi to meni trebao, Libi? Zbog nečeg ste morali da odete iz Beograda. Sjećam se samo da sam otišao kod Zorana po neke pare. Toliko smo se napili da ništa nisam zapamtio. Ali ja jesam. Mjesec i po dana kasnije sam shvatila da sam u drugom stanju. Od tog trenutka počinje moj pakao. 9 mjeseci sam osjećala kako u meni raste prljavo kopile greha za koje nisam bila kriva. Lažeš. Sve si izmislila. Reci lepo šta hoćeš od mene. Zašto me nameštaš? Ti si luda. Tamara ne može da bude moja ćerka. Šta piše ovo? Cupiditas. Požuda. Po znaku bi se reklo da si u pravu. Avari. Tvrdičluk. Po ovome bi trebalo da idemo desnim hodnikom.
Nešto mi je ovdje jako čudno. Acidosi. Bes. Požuda, tvrdičluk, bes. 7 smrtnih greha. Tako je. Ovo je pogrešan put. 100% pogrešan. Tvoj kockarski instinkt Bato je omanuo. Jesi siguran? Sjećaš natpisa na velikom raskršću? Ne znam, nešto na latinskom. Abissus, abissum invocat. Greh za grehom se valja. Na svakom od ovih raskršća pojavljuje se po jedan novi greh. Stalno nam se greh za grehom valja. Ovo ne može biti dobar put. Brzo nazad! Ne. Gore, evo, avari. Odavde smo došli. Siguran? Gde sada? Ja mislim levo. Trebalo bi desno. Je to opet tvoj kockarski instinkt? Nije instinkt, nego strast. Pušačka. Samo neko nek mi kaže da je pušenje štetno po zdravlju. Hajmo. Odavde smo došli. Porta prima. Prva vrata. Tamo smo bili. Abissus, abissum invocat. Greh za grehom se valja. To je pogrešan put. Sacrificum intellectus i ovamo imam. Rešenje u ovim natpisima. Bato, nemamo mnogo vremena. Ugasit će nam se fenjer. Svetli mi malo. Kakvi su ti to papiri? To su ona Suzanina pisma. Što sam ti pokazivao, sećaš se? Da. Vidi ovu u sredini. Fas. Božje pravo. Svaki natpis počinje velikim slovom. F, A, S. Fas. Tačno. Ali u čemu je ključ? Treba početi iz početka. Prvo F. Fure. Fas. Božje pravo. Na dobrom smo putu. Spavao si sa svojom ćerkom. Čekaj. Otkud znamo da je ovo pravi put? Sad je prilika da uhvatimo kučku. Da nam pokaže gdje izlazi. Ili da se zauvek izgubimo. Moramo se držati oznaka. Ajde. Sto puta sam poželela da ubijem zlo još dok mi je bilo u stomaku. Ali samo je Božije pravo da daje i uzima život. Je li Bog ubio i Zorana Radosavljevića? A ko bi drugi? I Zoran je imao priliku da pronađe izlaz iz lavirinta iskupljenja i da se ponovo rodi. Ali Bog je bio na strani moje osvete. Osveta je Božji mač koji čisti moj greh. Osveta na koju čekam već 20 godina. Kada seansa poodmakne, neka vam se javi duh Zorana Radosavljevića. Neka kaže da nije izvršio samoubistvo, nego da je ubijen. A da ga je ubila Suzana Lojtes, ulica Smiljanićeva, broj 24. Samo Gospod je i moj i vaš sudija. Pred vama je lavirint istine i pročišćenja. U jednom od njegovih hodnika koji vodi ka izlazu čekat će vas Tamara. Požurite, jer veliki potop uništit će svet ogreza u grehu ovozemaljskom. Požurite. Stani. Zar ne vidiš da pokušava da nas odvede na pogrešan put? Da mi vidimo kuda ćemo. Po ovome trebalo bi da idemo ovam. Ajmo. Ova kvačica pokazuje da treba da se ide desno. Si ti siguran da to nije prevara?
Nije to nikakva kvačica, to je monogram iz Arijevog vremena. On je nastao kombinacijom dva grčka slova, hi i ro, što su početna slova Hristovog imena. Pa da, ovaj znak potiče po predanju iz sna imperatora Konstantina, kojemu se ukazao uoči jedne bitke. Njemu se ukazao taj znak da ga iscrta na štitovima svih vojnika kao znak nebeske zaštite. On je to učinio i pobedio. Znam, ali to ovdje nije zakrivljeno kao slovo R. Da, ali vidiš da se zakrivljuje. Na drugom raskršću još se više zatvara. Kada se potpuno zatvori po predanju, to znači da smo ga pronašli. Hristos, spasitelj. To će biti siguran znak da smo pod njegovom zaštitom. Na dobrom smo putu. Blizu je trenutak našeg iskupljenja. Idem da završim sa malom i odmah se vraćam. Ne vraćaš se. Ima još mnogo toga što treba da obaviš. Ti? Moja misija je završena. Šta je sa ostalim? Svi su upućeni gde treba. Pridružit će ti se kad dođe vreme. Šta? Hoćeš nešto da mi kažeš? Pope! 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 Tamara! Dolazimo, ne boj se! Glasnije, glasnije. Možda se dereš koliko god hoćeš. Pop ne može da te čuje. On je sada negde duboko u lavirintu. Ni za njega, ni za tebe nema izlaza. Previše ste grešni. Molim te, mama. Biće sve kako ti kažeš. Ništa više ne može da bude kao što je bilo. Spavala si sa svojim ocem. S kim? Tamara! Tamara! Nisam spavala s njim. Nisam spavala s njim, ti si luda. Lažeš, sama si rekla. Kunem ti se, htjela sam samo da te naljutim. Nisam spavala s njim. Kajem se što sam te lagala, mamice. Zovi me tako i nemoj da me lažeš. Uspomena iz detinjstva. Od majke. Na ovo je mislila kad je govorila o potopu. Požurimo. Potopit će lavirint. Vreme će izbrisati sve što je lažno. Najveće pravo, često najveća nepravda. F-A-S. F smo prošli. A ad vitam eternam. Do večnog života. Ovo je naš put. Idemo dole. Mislim da je to klopka. Dole je voda sigurno pola metra dublja. Treba ići ovim hodnikom gore. Moramo se držati pravila. Ma zajebe me sa tom tvojom profesorskom logikom. Ovdje se treba držati instinkta. Je li onog tvog kockarskog? Zovi ga kako hoćeš. Zdrav razum govori da treba ići na gore. Ići ćemo ovim na dole. Anima usque ad conspectum Dei. Duša je uvijek vidljiva Bogu. Duša na uvid Bogu. Ovo je očigledno neka šema. Nije lavirint, ali podsjeća na njega. To je zatvoren prostor sa prolazima.
Ništa ne shvatam. Gore je ova rečenica anima usque ad conspectum Dei, ali kada pratiš prolaze anima usque ad conspectum Dei, to je isto. To je to. Znači, samo treba da pratimo prolaze. Duša na uvid Bogu. To je to. Idemo u vodu. Idemo. Gotovo, sve sam završio. Za par minuta sve će se obršiti i ništa više neće ostati od labirinta. Vreme je da krenemo. Ja ostajem. Ako si spremna, vreme je da kreneš. Samo bez jeftine patetike, molim. Da. Moram još mnogo toga da obavim. Sve više se spuštamo. Sigurno smo na pogrešnom putu. Kuda? Šta je bilo? Što si sam? Rekao sam ti da je ovo zamka. Hajmo nazad. Možda stignemo oko požara. Čuješ? Ne idemo nazad. Si ti poludao? Idemo dalje. Kako dalje kad je hodnik potopljen? Idemo. Vuci kartu. Crveno-crno. Bato, tako ti Boga, kreni za mnom. Daj ruku. Kako si znao? Nisam znao. Verovao sam. Fas. Santa Ecclesia Arievius. Pazi, u svakom smeru se čita isto. Da, ali nije poređeno kao do sada. Po početnim slovima reči fas. Sad je FSA. Tačno. Sve je ispreturano. Mi smo prošli F. Prošli smo A. Sad bi trebalo S, znači pravo. Ajmo. Ali pazi, porta prima. Prva vrata, na njih smo ušli. Vidio one linije u krugu. One se formiraju našim kretanjem. Prvo je bila jedna crta, pa druga, sad treća, znači.
Ako bismo krenuli pravo, ne bismo završili znak krsta koji se u krugu formira. Znači, trebalo bi da idemo desno, ali zašto nije slovo S? Arjevius. Arije vivus u obliku krsta. Pogledaj samo ova zlatna slova. Treba da pratimo Arijev put. To je to. Idemo desno. Kamera! Moramo odmah napolje. Potopit će lavirint. Govori, gde je izlaz odavde? Govori! Ja sam svoj izlaz pronašao, a za vas je kasno. Vraćamo se u crkvu. Tamo je jedini izlaz. Odakle voda došla. Sačekajte me ovdje. Ovdje je prolaz ka crkvi. Ona je skroz potopljena. Ronimo ka svetlosti i držimo se jedni drugih. Ajmo.
Sa lica mesta u ovoj tragediji život Ihre Sketche an der Seite von Loriot. Dawson.